Zaustavimo greške kolega lekara i moj brat je preminuo od toga. Pismo je doktorke i profesorke medicinskog fakulteta, ministarki Grujičić. I alarmira javnost samo nekoliko dana posle smrti bebe u Šapcu. I kako sprečiti nesavesna lečenja sa smrtnim ishodima i na koji način odgovorni izvesti pred lice pravde? Gošće teme jutra su autorka pisma, profesorka Mirela Erić, koja nam se javlja iz Novog Sada. Dobro jutro, Mirela. I Hajrija Mujović. Dobro jutro. Dobro jutro. I Hajrija Mujović, potpredsednica Udruženja pravnika za medicinsko i zdravstveno pravo Srbije i naučna savjetnica Instituta društvenih nauka. Hvala vam što govorite o ovoj važnoj temi. I Hajrija, počet ću sa vama. Ima mnogo, ali stvarno mnogo godina kada smo govorile o ovom problemu. I vi sami juče kažete kada smo vas zvali da su to godine i godine borbe koje često bude jalova, da vi ne gubite snagu, jeste sigurni da ne gubite više snagu da pričamo o ovom problemu? Jeste se umorili? Ne, to vam posla. Niste, jel da? Ne, pa znate šta, samo sa nekog aspekta mog profesionalnog angažmana, ono što ja radim, naravno tu nema nikakvog zamora. Međutim, ako pogledamo neki nastup u javnosti i eventualno efekte i neke rezultate koji se postižu, ipak je to još uvek pred nama popriličan, mislim, period i novih pregnuća i zalaganja za neke stvari. Tako da u tom smislu možda ima malo prezasićenja samom, više ima priče nego dela, to hoću pa da kažem. Pa da, jer ti problemi koji ali su opet, postojali pre 17 godina, ponavljaju se postoji dosta, dan danas. Da. Ali opet ne treba, mislim, stati naravno sa tim. I druga stvar, treba još uvek promovisati tu vrstu nekog stručnog dijaloga između pravnih i zdravstvenih struka i isto tako edukacija na svim stranama i pacijenata. Zato što se profesorka Erić obratila javnosti i Mirela, dakle, vaš brat Nebojša je preminuo 10. jula 2020. godine i vi ste u vašem pismu naveli, rekli ste bar 7 propusta koje su lekari načinili. To ste naveli da ne biste opterećivali čitaoce, da biste pojasnili šta je ono što bismo sad mogli da kažemo da ste vi otkrili u slučaju vašeg brata. Jeste, nažalost, to nisu svi propusti, ima ih još, ali prosto pismo bi bilo predugačko kad bi iznela sve. Znači, ima barem još toliko velikih propusta, pored tih što sam navela. Nažalost, eto, desio se tako tragičan ishod. Videla sam, razumete, dok je bio u bolnici, niz neregularnosti, nelogičnih stvari, nisam mogla ništa da uradim. Nakon eto što se to desilo, otišla sam i preuzela medicinsku dokumentaciju, kontaktirala sam brojne ljude, uspjela sam doći i do nekih koji su bili pacijenti, koji su preživeli. Jednostavno, htjela sam da proverim da li je moguće da se to tako šta dešava. Potvrdili su mi, nažalost, potvrdila mi je to i medicinska dokumentacija. E, kod dokumentacije, da li je nju bilo lako dobiti? Jeste, napisala sam zahtev i dobila sam je u zakonski propisanom roku. I posle toga šta ste uradili? Ste li podneli krivične prijeve, tužili? Jeste. Analizirala sam i kontaktirala nekoliko kolega za koje znam da su vrsni stručnjaci iz odgovarajućih oblasti. Jer jednostavno, razumete, kad se sa tim susretnete, prosto ne možete verovati svojim očima kad to vidite, da je moguće da se to tako šta desi, da je tako šta urađeno. I onda sam jednostavno kontaktirala još nekoliko kolega i pokazala im da vide, da jednostavno i sebe uverim i da i drugi vide šta je urađeno. Jer u prvom momentu ljudi vam ni ne veruju. Misle, ne možete da prebolite gubitak brata, mi smo bili jako vezani kao brat i sestra. Ali, nažalost, nije to u pitanju, nego objektivno postoji problem u lečenju. E, i taj problem ste vi naveli, evo ja ću sad samo na brzinu, da nije se ukratko poštovao protokol koji je bio na snazi, nije dobijao kortikosteroide prema protokolu, lek Actemra je dat, suviše kasno, neadekvatne doze lekova antikoagulantnih.
Pa onda i položaj u kome je bio postavljen nije bio adekvatan u trenutku intubacije, saturacije 92%, u timu 2 ili 3 lekara loša organizacija, vi kažete da mu nije urađen CT pluća, nisu konsultovani drugi lekari, drugi specijalnosti. E, ali onda dolazi spoljni nadzor u klinički centar. I oni kažu šta na osnovu te dokumentacije? Pa evo, krivičnu prijavu mi smo podneli, sad će početkom februara biti 2 godine. Urađen je unutrašnji nadzor. Unutrašnji nadzor, vidite, to je kontrolisanje samih sebe. Čekali smo dosta vremena, jako dugo, eto i krajem prošle godine. Stigao je i taj izveštaj spoljašnjeg nadzora. Međutim, spoljašnji nadzor je to odradio jako površno, bez ikakvih činjenica. Nisu uopšte odgovorili na sve one navode iz krivične prijave, što su trebali da se izjasne. I isto mi je neobično vrlo da ja nisam pozvana od strane tužilaštva da dam bilo kakvu izjavu. Znate, kad radite recenziju za bilo kakav naučni rad, ja sam recenzent u preko 20 eminentnih, visoko rangiranih naučnih međunarodnih časopisa, sa jedne strane imamo autora, sa druge strane recenzente, a imamo i supervizore. Također sam i pomoćni urednik u brojnim međunarodnim visoko rangiranim časopisima. Imamo supervizora, znači pomoćnog urednika, i nakon toga imamo glavnog urednika. A ovdje se, vidite, radi o ljudskom životu, znači ta kontrola bi morala biti mnogo, mnogo strožija. Također, znači, trebalo bi... Ali u tom njihovom izveštaju stoji da uvodom u medicinsku dokumentaciju, jel to je ista dokumentacija koju vi imate, da nisu utvrđeni nedostaci u lečenju. Jeste, pa znači trebalo bi da postoji neka supervizija tih nadzornika, tog spoljašnjeg nadzora, da se vidi kako su oni to uradili, i možda kad se vrši spoljašnji nadzor ne bi bilo loše da bude i druga strana prisutna, pa da se nekako pokuša objektivizirati taj proces. Ali da vas pitam, to su vaše kolege, i kada god smo govorili o lekarskim greškama, govorili smo o nekakvom zavetu ćutanja i solidarnosti belih mantila. Pa vas pitam, pa šta vam kažu vaše kolege? Pa ništa, znate, dobila sam jako neke nelogične odgovore, i nakon toga, kad sam i pokušala da ih kontaktiram i da pitam zašto su napravljeni ti propusti, dobila sam odgovore, znači, zaista vrlo, vrlo čudne, kao da se radi o krompirima, a ne o ljudskim životima. Razumete? Da mi se kaže, eto, na pitanje zašto nije dobio kortikosteroide, za koje će vam svaki pulmolog koji je lečio obolele od korone reći kakav efekat imaju, i naravno u svakom od 13 verzija protokola navedeni su kortikosteroidi, da ih treba dati. Ja sam dobila odgovor šta bi bilo kad bi bilo, i greška u prepisivanju. Pa čekajte, da li vi prepisujete terapiju ili pišete terapiju, znači da li je prepisujete iz dana u dan, ili pišete terapiju u odnosu na trenutno stanje pacijenta. Znači morate pratiti protokol, trenutno stanje pacijenta. I za sve lekove, znači, postoje osnovna pravila koja se moraju poštovati, indikacije, to je znači razlog zašto se lek daje, kontraindikacije, zašto lek ne sme da se da, odgovarajuće doze koje moraju da se izračunaju ili odrede u zavisnosti od pacijenta. Znači mora se poštovati... Da, to je jasno. Koliko godina je imao vaš brat? 42. E sad, vi ostanite sa nama, uključite se slobodno u razgovor. Pratite i naš razgovor ovdje u studiju, kada dostate potrebu, priključite se. Evo, da vidimo samo taj nadzor koji se obavlja. Njega obavljaju lekari, je li tako? Da, da, da. I sad, postoje li neke smjernice kako se to radi, kako mora da se radi? Jer ovdje imamo da na osnovu iste dokumentacije dobijemo različito mišljenje. Pa to jeste jedan od... Mislim, ovaj primjer, meni je žao što je to se desilo prosto. Međutim, moramo da pričamo. Ovaj primjer je poprilično ilustrativan sa raznih aspekata. Mislim, a između ostalog je to jedan o kome sad vi pitate. To je ta, u stvari, neujednačenost u toj medicinskoj praksi. Mi imamo taj slučaj sa raznim komisijama koje veštače, recimo, stanje nekog lica, mislim, ili eventualno procenu mentalnog zdravlja i tako dalje. Isto tako i ti nadzornici koji, znači, oni bi po pravilu trebali da se rukovode tim stručnim isto vodičima
i mislim ono što su pravila neka dobre prakse u nekoj oblasti koju veštače i koju procenjuju ili eventualno sa pravilima rada takvih procedura na određenim odeljenjima, o čemu je već reč u konkretnom slučaju. I to je ono što njih treba da upravlja. Međutim, problem je u tome što moguće da u zavisnosti od angažovanja i sastava nadzornika, ja ne verujem da oni imaju neka svoja interna uputstva, nego imaju taj uputstva koji su inače važe za standarde struke, znate, kad rade. I jedino što bi ja mogla da naglasim, ja verujem da oni rade savjesno svoj posao i da, mislim, procenu vrše. Međutim, u nekim situacijama koje su onako vrlo sporne ili polovično, mislim, gde su granične situacije i tako dalje, moguće je, to ne mogu da tvrdim za sigurno, ali moguće je da ostavljaju tu stvar za sledeću instancu. Recimo, kažu, pa ovde što možda znači? Ima nešto, ali ajde, nećemo mi da odlučimo, nego će to kao sledeći, mislim, što je loše u stvari. Sledeća instanca je da se ide u neku vrstu pravne zaštite, mm-hmm. razumete? Mislim da se ide u utuženje ili podnošenje prijave ili traženje neke pred komorom, recimo lekarskom, možda sud časti ili nešto. Da se traži veštačenje, neka komisija veštaka. Ali na sledećoj instanci čekaju sudski veštaci. Sudski veštaci, da. I sad, koliko se u vašoj praksi pokazalo da sudski veštaci? Pa jeste to, to je sporna tačka. Međutim, ono što ja primećujem isto kao teoretičar koji se bavi medicinskim pravom i gde razmatramo ta pitanja grešaka vrlo, vrlo mnogo i razmatramo i u odnosu na komparativne iskustva uporedno pravnih drugih razvijenih zemalja. Mogu da primetim da kod nas je, recimo, problem zato što se uglavnom ne shvata to pitanje lekarske greške, se shvata isključivo medicinski. I onda se u svakom slučaju konkretnom angažuje veštak. A recimo pitanje lekarske greške nije samo medicinski. Lekarska greška je medicinsko-pravni pojem. Znači, moguće da postoji neki pravni propust, a ne samo medicinski. Pravni znači, je bio postoje... šta? Pa recimo neobaveštavanje pacijenta ili recimo neko nebriga, nepažljivo postupanje. Jel postoji razlika između nesavjesnog i neadekvatnog lečenja? Pa ne, znate šta, mislim, ne znam, to su više terminološki, mislim, moguće da... Ne, znate zašto? Zato što, da. Recimo, sagovornici sa kojima smo razgovarali kažu, na primjer, da trenutno imamo manjak lekara, manjak medicinskog osoblja i samim tim pacijent dobija manje pažnje, manje vremena. Kako se to tretira? Pa ne, znate šta, uvek se posmatra konkretan slučaj u konkretnim situacijama. Znači, ne može se staviti neko opšte pravilo. Mislim, opšte pravilo da treba da bude i kvalitetno, i savjesno, i adekvatno, i šta ja znam, to su sve neki atributi koji obeležavaju to neku rad. U stvari, to je rad taj lege artis i pažljiv. Znači, stručnost i pažljivost se ceni u svakom konkretnom slučaju. Jer sad zavisi od konkretnih uslova. Sigurno da nešto... Uvek se gleda da li je ta greška bila predvidiva i da li je mogla da se izbegne. Mislim, to su kao neki kriterijumi, mislim, ono, i svakako da tu igra ulogu i savjesnost. Mislim, ne može se unapred reći, zavisno je od konkretnog slučaja. Mislim, mi vidimo iz ovog primjera da je, recimo, konsultovan taj protokol i, mislim, dobro je što je koleginica je ipak stručna. Zamislite kako je laik koji, recimo, ne poznaje te parametre. Šta laik treba da uradi? Pa on je u mnogo težoj situaciji. I sad mi smo se kao udruženje za medicinsko pravo dosta borili da se očuva ta pretpostavka krivice, recimo, u parničnim postupcima, jer to je bilo pokušaj da se kod nas to u stvari uskrati pacijentima, da se ne pretpostavlja da postoji krivica, nego da pacijent mora da dokazuje to. Sve, mislim, što je učinjeno u nekoj proceduri, a otkud on može kao laik to da zna. I u suštini svi razvijeni pravni sistemi, recimo nemački, francuski, američki, mislim, Sjedinjene Američke Države, anglosaksonske zemlje, oni imaju tu izuzetak prave. Znači, uvek daju mogućnost da se obrne teret dokazivanja, odnosno da lekar mora da dokaže da je postupao saglasno pravilniku, kako treba. A ne obrnuto. A ne obrnuto, da. E sad, vi kažete, ljudi češće idu na krivicu nego na parnicu. Da. Što je bolje parnicu? Gledajte, ovaj primjer isto pokazuje to i ja bih voljela da isto prokomentarišem ovo što je rečeno da je
rađena istražna ta radnja, provere postupanja, da ona nije obaveštena ili eventualno prisutna bila, to je to. Zato što kod nas kada idete u krivični postupak, onda vi nemate položaj stranke u tom postupku kao oštećeni. Vi jeste podneli prijavu, ali vi imate kao položaj neke treće osobe, a znači postupak se vodi po službenoj dužnosti. Vi ne možete tu da budete akter kao što možete recimo u parničnom postupku, u parnici, mislim u tužbi. Kada podnesete građansku tužbu, to je ta vrsta odgovornosti koja je drugačija, mislim, i koja je u stvari u svetu dominantnije taj oblik imovinske, te građanske odgovornosti, za štetu, kad su u pitanju lekarske delatnosti, a ne toliko krivični. Krivični, ali mi volimo više krivični. Ali mi po nekoj inerciji, pa znate šta, to je možda vuče korene iz nekih prošlih vremena kada je krivični postupak je mnogo, da kažem tako, konforniji za oštećeno, zato što ne mora da angažuje advokata, da plaća, da se sekira za te neke radnje procesne koje se rade po službenoj dužnosti. Mirela, vi ste naveli i to da su dva, tri lekara u timu, da je loša organizacija i vi ste tružili više NN lekara, je li tako? Jeste, pitanje jeste. Kako, nisam u pravu ili jesam? Jeste, u pravu. Sad, kako tražiti odgovornost kad postoji čitav lanac počinjenih grešaka? Pa ništa, mislili smo, znači, taj krivični postupak kad bi se pokrenuo, pa utvrditi kolika je čija greška. Pa da, ali evo čuli ste sada gospođu Hajriju koja kaže da je bolje zapravo ići... Ne, znate što je tu problem? Kod krivične odgovornosti to je subjektivna odgovornost, to je individualna odgovornost, a kod parnične tu može da bude i podeljena odgovornost i može i zdravstvena ustanova da bude tužena. Tako da je malo drugačija pozicija uopšte. Mislim, ja bih uvek savjetovala da se ide na parnični postupak. Zato što, gledajte, uvek postoji mogućnost da nešto što je propušteno i što je napravljeno, što je sporno kao postupak bilo, krivično nije sankcionisano, ali to ne isključuje da se dobije, da je građansko-pravno sankcionisano. Znači, nema podudarnosti između ta dva postupka. Razumete, teži oblici krivičnih grešaka mogu biti krivično i tekako sankcionisani, ali oni lakši oblici, oni ne mogu biti krivično sankcionisani, ali zato može se dobiti naknada štete, odnosno neka vrsta satisfakcije, nematerijalna šteta u parničnom postupku. Ali u parničnom postupku, ako se utvrdi, lekar ostaje, može da radi svoj posao i dalje ili ne? Pa ne mora to da znači, zato što tu postoji etička odgovornost, isto disciplinska, ta profesionalna, staleška odgovornost koja može da dovede u pitanje licencu i tako, mislim, ne mora da znači da je jedno sa drugim vezano, mislim. I Mirela, šta je vaš sad sledeći korak? Kuda vi idete? Uložili smo žalbu. Dobro, i? Šta očekujete? Žalbu smo uložili i ništa, sad čekamo dalje postupak. E sad, da vas pitam kao neko ko je iz zdravstvenog sistema. Dakle, kako se na lekarsku grešku, na nesavesno lečenje gleda tu. U stvari, ukratko, imate li vi poverenje u zdravstveni sistem? Pa sad, nakon ovoga svega, ne. I nakon razgovora sa pacijentima, nakon razgovora i sa kolegama drugim, znate, sad je sve više i više, iz dana u dan, sve više i više je nezadovoljnih. Niti su zadovoljni pacijenti, niti su zadovoljne kolege. Znači, i mi kad se nađemo isto sa druge strane da budemo pacijenti, nakon ovoga što mi se desilo, imala sam poverenje, znači, zato je moj brat i bio tamo gde jeste, ali nažalost posle toga apsolutno nemam poverenje. I sa vama sam pričala da postoje te dve krajnosti. Jeste, mislim, to je možda malo tužno reći, ali posle protoka toliko godina od kad smo komentarisali takve situacije, nije se nešto mnogo promenilo, zato što mi se kao da kad se krećemo između ta dva pola, između dve krajnosti, na jednoj strani imamo pacijente koji svaki nepovoljan ishod i svaki događaj bukvalno interpretiraju kao lekarsku grešku, a s druge strane i lekari ili već drugo medicinsko osoblje koje
koje postupa je sklono isto tome da odbija svaku mogućnost greške pozivajući se na razne druge situacije, komplikacije, ličnost pacijenta itd. Znači i to smatraju neku ruku i kao napad na profesiju. Znači uopšte nemamo tu neku komunikaciju u dijalogu između toga kako da prosto definišemo te situacije. One su vrlo, vrlo sporne. Vidite koliko je to kompleksno. Mislim, ja mogu da kažem kao pravni ekspert da su te situacije možda jedne od najtežih o kojima sudovi su situacije i da odlučuju. I zato se u svetu... Ali trebalo možda da postoji specijalizovani sud za to? Jeste, to da. To u svetu se baš upravo zato postoji i sudska veća koja su specijalizovana za te predmete. A isto tako postoje i advokati, recimo, koji zastupaju stranke u tim sporovima. Mislim, mi smo negde na nekom putu, ali što se tiče specijalizovanih veća, to ne znam. To ni advokati već ima koji se bave time. Mislim, ali evo to gde mogu smo reći. Mi. Dakle, 2002. je Ljiljana Arambašić, devojka koja je od slepog creva umrla, ali da je prethodno primljena u urgentni centar, zatim na ginekološku akušersku kliniku, gde su je prebacili na neuropsihijatriju Lazu Lazarevića. Devojka je vrištala od nesnosnih bolova. Na kraju su je odatle zbog visoke temperature prebacili u infektivnu bolnicu gde je umrla. I taj proces je trajao 16 godina. Tek 2018. osuđene su samo dve doktorke na dve godine. Da ne pominjem slučaj Decedra posle operacije čukljeva i smrti devojke posle 4 dana koji je trajao 10 godina, niko nije kriv. Što je to tako teško, dakle, šta je, kako biste vi rekli posle vašeg iskustva? Pa ima više razloga, mislim, zato što, gledajte, mi čak... Kako prvo, što traje toliko dugo? Ne, gledajte, čak i ako se složimo šta je greška i definišemo i sve živo, to nije problem nikakav, to izvođenje odgovornosti je problem, mislim, postalo, zato što ono je uslovljeno i drugim segmentima, da kažem tako, društva, radom pravosuđa, radom sudskih veštaka. Vidite, mi neki put ulazimo u neki začarani. Ja sam kao laik, mogu da vas pitam, pa je li normalno da u 21. veku mlada devojka umre od slepog creva? Pa ne, to nije sporno. Čak kažem, ako se tu složimo da to nije adekvatna posledica, mislim da nije to adekvatna uzročnost. Recimo, tu se uvek uzročna veza traže i stvarno nije normalno i recimo kad idete na porođaj da porodilja premine. Znači, to su neke ekstremne situacije i one u razvijenim zemljama odmah se pali lampica da je to nešto neregularno. I uvek se traže, oni ne prihvate, oni su već u toj nekoj, da kažem, civilizacijskom stanju da i otprilike ne prihvataju te sudbinske štete, što mi volimo da kažemo pa eto, bila je sudbina, tako se desilo, sudbina i tu se završava govor o tome. A međutim, ne. Mislim, kod njih se uvek sve proverava. Jako se dobro, mislim, i to što je jako, mislim, bitno naglasiti da to pre svega radi zdravstveni sistem, a onda radi to interna kontrola, znači to je unutar zdravstvenog sistema, a posle to je eksterna kontrola. Mislim, pravna, medicinsko pravo je u stvari pravna kontrola medicinske delatnosti, odnosno sve što se obavlja pravo, pošto je pravo zakon ponašanja svih, ono je tu zainteresovano kao što je zainteresovano i za druge oblasti ljudskog života, tako je zainteresovano i za zdravstvenu zaštitu. Znači, pravne instance to kontrolišu tek kad ove druge ne uspeju da to. E sad, kad ćemo mi doći do tog stepena, mislim, i osvešćenosti i zainteresovanosti da lepo kažemo ovo nije u redu, ovo ne može da se prihvati, tu je očigledna greška i mi moramo to da procesuiramo i da uradimo. Ne, to se obično izbegava i zato tu su te neke otežavajući momenti. Isto tako u krivičnim postupcima, rekla sam vam da se vodi po službenoj dužnosti, međutim ja mislim da to prolongira procedura i veštačenja, izbora veštaka. Mnogi odbiju da to rade, pa se onda neki put pribegava da se traži veštak iz druge države, recimo iz regiona i tako, mislim, ima tih slučajeva. I onda, i tu postoji i uloga Lekarske komore. Da. I Mirela, evo, pitaću vas obe, u stvari, računa se i na Lekarsku komoru i na sud časti, ali kakvu poruku se šalje kada se na čelo Lekarske komore dovede čovek koji je upravo bio optužen za slučaj smrti jedne pacijentkinje koji ni do dana današnjeg nije rešen? Da li ste me čuli, Mirela? Da.
za lekarsku komoru i za njenog čelnog čoveka. Pa eto, lekarska komora kao jedna, znači, institucija koja treba da predstavlja sve nas lekare, na vrh takve institucije treba da dođe, znači, jedan od nas koji je najčasniji, koji je najkompetentniji. Dovođenjem takvog čoveka ne znam šta bih rekla. Uh-huh. Šta vi kažete? Pa lekarska komora tu ima, mislim, nesporno jednu vrlo bitnu ulogu i pre svega zato što ona usvaja taj kodeks, profesionalni kodeks, kodeks medicinske etike, gde je, mnoge stvari su lepo proklamovane, ali da li se one u praksi primenjuju, tako da rad sudova časti, ja ne znam, nisam toliko baš upućena, nismo toliko ni pratili, ali mislim da ima tu dosta problema, čim nemaju toliki rezultata. Sad, naravno, moglo bi se prigovoriti možda nekom vidu da ne postoji dovoljna informisanost građana, niti na sajtu Lekarske komore možete naći. Recimo, ja sam tražila, skoro mi je trebalo nešto vezano za oblast osiguranja od odgovornosti. Nisam mogla to da pronađem, što je, mislim, malo bilo onako deprimirajuće, da to ne postoji transparentno, jer svaki građanin koji je pogođen nekom situacijom treba da nađe tu, u ostalom to su ustavom garantovana prava na pravnu pomoć i pravnu zaštitu. Mislim, vama se u stvari uskraćuju ta prava ako vi ne možete dobiti informaciju neku da idete dalje sa tim. Znači, bukvalno se traži da imate neku koja je baš pravno onako potkovan, pa da možete da se upustite u neku takvu borbu i isterivanje nekog prava. Što nije dobro, mislim. I moglo bi se postaviti pitanje rada savjetnika za prava pacijenta, ali da ne širimo sada. Mnogo je pitanje, u stvari. Mnogo je, mislim, jedan segment u ovom sistemu koji funkcioniše u punom kapacitetu. Da, pravde da bude. Da. Ali, Mirela, vi ste ministarku Danicu Grujičić pozvali da da priliku vama koji ste voljni pomoći da se loša praksa zaustavi i iskoreni. Kao prvo, da li je odgovor od ministarke stigao ovih dana? Nije, za sada još uvek nije stigao. Znači, to naravno nisam sa tim mislila da ja želim da budem u ministarstvu, kao što sam videla neke komentare, znači daleko od toga. Nego smo, znači ima još dobrih kolega koji, nadam se, eto isto da će istupiti u javnosti. Ali šta je to što vi vidite? Dakle, kad kažete da se reši ovaj problem višedecenijski? Višedecenijski i znate, iz dana u dan postaje sve gore i gore. A šta je to što treba da se promeni? Šta je što vi vidite da je najvažnije? Pa mora postojati bolja komunikacija, multidisciplinarni pristup u tretmanu pacijenta, znači ne sme postojati sujeta, ne sme postojati strah mlađih kolega da pitaju recimo starijeg dežurnog ako on spava pa da se boje da ga probude ili već nešto. Znači prioritet mora biti zdravlje i život pacijenta. Ako smo mi dežurni, znači mi smo dežurni i moramo biti tu na raspolaganju. Sada postoje, vidite, i mobilni telefoni, imaju se službeni mobilni telefoni, znači može se komunicirati, može se poslati RTG snimak, to je zaista nedopustivo. Moj brat je recimo slikan, rađen je RTG snimak pluća, grudnog koša, svaki dan, ali da ni jedan RTG snimak nije opisao niti pulmolog, niti radiolog. Da, i sad šta bih vas pitala, dakle, da li vi kroz vašu praksu, možemo li da navedemo, nabrojimo slučajeve kada su lekari počinili grešku i kad je to ustanovljeno i kada su odgovarali? Koliko je tih slučajeva za sve godine kojima se bavite ovim? Pa zato šta, problem je zato što ne postoje tačni podaci, ali svakako da ima. Jer mi u novinama čitamo da postoje. Da, tu i tamo. Mi iskreno kao teoretičari više to saznajemo iz medija nego iz, recimo, biltena sudske prakse koje pratimo, recimo, imate biltene Vrhovnog suda ili ovih nižih sudova. Tako da mi to pokušavamo, što se tiče naše zemlje, inače mi to radimo uporedno pravno, izučavamo nemačko pravo, recimo možemo sad navesti nemački zakon je recimo u svom, doduše taj zakon je iz 2013. godine o unapređenju prava pacijenata i pacijentkinja, on je uveo obavezu obaveštavanja o lekarskoj grešci. Znači on je nametnuo tu obavezu, to je preuzeo iz kodeksa medicinskog nemačkog, on je nametnuo tu obavezu, međutim dobro, ta obaveza nije tako eksplicitno ono da mora sve da se kaže. Ali
ukoliko pacijent pita lekara zašto meni nije dobro ili nešto sve regularno i to, onda je pacijent, lekar je dužan da to saopšti. Naročito je dužan da saopšti. Da, bio je propust neki ili eventualno nije sve išlo kako treba, ne moram da kaže ja sam napravio veliku grešku ili nešto, nego, ali treba da ga upozori. Naročito je to bitno i zato je uneto u zakon kad se dese greške koje mogu dalje da repliciraju, mislim da dalje vuku neke posledice, razumete? Ne da se završi samo na tome, onda je čak lekar dužan i da otklanja te posledice što pre i tako dalje. Mislim, hoću da vam kažem samo koliko daleko otišlo zakonodavstvo, znači mi moramo da razmišljamo o tome, ne možemo ovako biti statični i čekati da se nešto desi. Isto tako moramo da praktično uzmemo u obzir sve ove... Ali statični jesmo, jedna vlast, jedan ministar zdravlja, to nije uspeo do sada. I mora isto da se raščlani prosto, da kod nas nema svesti o tome šta su sve greške. Znači, greške nisu samo klasične greške, ono u postupku, nego i greške u obaveštavanju i greške u organizaciji. Znači, imamo više tu segmenata grešaka. Neko misli samo, pa da, ja sam sve uradio po protokolu, sve sam ovako, ali što nisi nešto uradio tamo, mislim, prosto malo slobodnija sam, izvinjujem, ali mislim, otprilike hoću da stavim samo do znanja da je problem mnogo kompleksniji, nije to tako baš jednostavno. Znam. Pa očigledno je zato i ne možemo da ga rešimo. I treba da bude i više tog profesionalnog dijaloga, jer s druge strane mi ne ilazimo na problem da medicinske profesije drugačije tumače greške. Znate, vi ne možete, one su drugačije, čak ja mogu da ukažem publici na jedan jako lep članak našeg uvaženog profesora i rodonačelnika izučavanja Jakova Radišića, koji nažalost prošle godine preminuo. On ima jedan jako lep članak gde je sakupio mišljenja lekara o lekarskim greškama. Znači, on njega možete naći i na internetu. Jako je onako poučan. Kako ste rekli da ga podržimo? Pa može se potražiti kao lekarska greška interpretacija medicinskih lekara. Mislim, bukvalno se imaju citirani stavovi od vremena, recimo, tumačenja lekarske greške kao savesne zablude. Znači, to je neki termin koji sa pravnog aspekta u stvari isključuje bilo kakvu odgovornost. I mislim da tu dolazimo do problema u komunikaciji, što kaže koleginica, ja bi se složila s njom. Znači, mora se mnogo više i raditi i pričati i mislim, možda manje pričati i više raditi. Da, nekako je to baš tabu tema, te lekarske greške. I Mirela, kad smo kod toga, vi ste otvorili e-mail adresu, kad smo kod toga da treba više da se priča. Za koga? Kome je namenjena i kako glasi? Otvorili smo e-mail adresu za sve one porodice koje sumnjaju, znači imaju sumnje u kvalitet lečenja svojih najmilijih ili recimo i pacijenti koji su preživeli. Ako imaju sumnje u kvalitet lečenja, mogu da se jave na e-mail adresu istina.cov19@gmail.com. Najlepšem hvala što ste se uključili u program televizije N1, pa pratit ćemo ovaj slučaj. Da, htjela bih samo da kažem, to je svakako bi podržala, mislim, može to da se... Jednu stvar još bih rekla da mi imamo tu svest sa strane pripadnika medicinskih struka da se to nešto i statističke, mislim da je Batut radio neka istraživanja vezano za ljubaznost zdravstvenog osoblja i tako dalje. Međutim, ja bih htjela da naglasim da nije tu reč samo o ljubaznosti. Znači, mora se kontrolisati mnogo nešto više. Imamo sada i priče dosta o nasilju. Mislim, sve to ostaje... Da, jeste, ali znate, tu se mešaju stvari. Ja ne kažem da to nije, ali nama treba jasno da razgraniči ono što je pravno problematično i što vodi nekoj odgovornosti, a lako ćemo mi sa onom što neko viče i što ne znam ja šta. Mislim, prosto hoću to da skrenem pažnju, mada naravno te sitne greške i mislim te prosto pristup jedan naravno da može da pospeši greške neke veće. Hvala i vama što ste bili gošća televizije N1.